Pa nemre, eto, ako zaradiš danas 10 maraka, tu je premija. Jer jebti ni želje za i ne ima. Eto, nikoga ne pomaže, do eto taj naš dževad. Merhaba, kako si? Dobro je. Živi ovo, zdravo. Ajmo, imaš ti struje ovo. Evo, ovo su namirnice koje smo vam danas donijeli, zahvaljujući našem saradniku Bilalu Ahmetoviću iz Austrije, koji je donirao zajedno sa svojim prijateljima, dobrim bošnjacima u Lincu. Hvala vam svima, svim dobrim ljudima. Ne znam šta da kažem, teško mi je, teško pada. Letmo urala sam to. Današnju donaciju poslali su dobri ljudi iz Austrije i Holandije. Ne daj Bože ovu bolest, niko da ima. Stvarno je teška situacija. Hvala vama što ste došli. U pitanju je 300 konvertibilnih maraka. Ovo bi nam trebalo, ovo bi nam... Hvala svima, godi Bogu. Pa dobro sam, kako ste mi vi, poštovanje, kako ste? Kakva šina, ne mogu ni odati, ni ništa, ni priča kako treba. Eto, jemolo ovo sine Isaka ona, jel? Jeste, dobro sine. Njega počnemo sine, po salami, puno, nisam znala kad će to doći. Ne znam kak sam imala ovoliko namreća, Boga me žena. Pomolimo dobre ljude koji mogu pomoći na bilo kakav način da pomognu našoj nani na sih. Let me show my way. Ja, ja krenuo je on, što nam kaj upisao se i što nam kaže ovaj, i eto dobro je. Znači pribor je spreman, knjige su tu, Mirjali je znači spreman za školu. Jeta. Koji su mi pomogli. Hvala im. Koga se može kupiti drva? Koliko ide, kako ide cijena drva? Lijepa bicikla, ako je puno košta, ali niste trebali kupovat, ko je kupio, sad ne znam. U mogućnosti smo danas ovoj porodici uručiti peć i time ćemo ih riješiti bar jednog problema. Ne mogu vjerovat. Mislim, sjeti ću kraj njega i tako ću sjeti gledat. Evo, mi smo kontaktirali naše prijatelje u Austriji, Isaka Efendiju Ahmetovića. Ispričali smo vašu priču i ono što mi sada možemo da uradimo, to je da vam uručimo vrijednost nekih 250 konvertibilnih maraka. Ma nije mi bitno sada sve.
jer ima vjerovatno još neko koje možda u ne daj Bože preći od mene i još u težoj situaciji. Nije rješenje jednom čovjeku pomoći. A ja, jel Ahmetović Isak, ja mislim da sam ja njega nekad upoznao. Maksu selam, selamite ga, nek uradi ono što može, nije duža ništa. Ali ne daj Bože da nije takvi ljudi na ovim prostorima. Ovakvi ljudi da nije bilo, ne bilo ni Bosne i Hercegovine. Pa, ladno je šta mogu reći. Šta ću kad se mora? Idem u školu bez užine, bez para, bez ičega. Bitno samo da večeraju. Eto, bit će za nekih mjesec i pol dana, imat ćete večeru. Hvala svim ljudima, hvala i vama. Hvala vam svima što ste pomogli.